Mašinskom fakultetu Mens Srbije tradicionalno organizuje besplatno testiranje inteligencije za sve dobrovoljne davaoce krvi. Mensa je udruženje građana čija IQ je iznad 148 ili više od toga, a Tanja će nam reći kada počinje testiranje. Testiranje počinje u 12 časova, a kako će ono izgledati, reći će nam naša sagovornica Nataša Aćimović-Knežević, član predsedništva Mense. Dobro jutro. Dobro jutro. Testiranje će se održati na Mašinskom fakultetu. Ja im se zahvaljujem što nas godinama podržavaju ovakvim akcijama. Testiranje je jako jednostavno, test je grafički, kratko objašnjenje od strane psihologa i posle toga je test. Test može da radi svako, nikakva priprema nije potrebna. Rekli smo da počinje u 12 časova, ali da tu ima i određeni grupa. Da, ja bih zamolila zainteresovane da se prijeve na našem sajtu mensa.rs da bismo mogli da organizujemo ljude u grupe, već sada imamo stotinak prijavljenih. E to sam htela da vas pitam. Dakle, ako ja želim ili bilo ko želi da se prijavi, da tamo učestvuje, put je jedino tako da se prijavi putem maila ili kako? Prijavna forma je na sajtu gde donesete svoje ime i jedini uslov je da ste dobrovoljni davaoc krvi. Bilo bi lepo da se krv da sada, kada je redovno svake godine u januaru nestašica na zalihama, ali neko ko je dao krv ranije u toku godine može da se pojavi, samo ponese knjižicu. Da naglasimo, testiranje inače se plaća, ali u ovom slučaju to je drugačije. U ovom slučaju je besplatno, Mensa Srbije je svesna koliko je davanje krvi jedan human čin i koliko time spasavamo živote i zbog toga već godinama u saradnji sa institutom organizujemo ovo testiranje koje je besplatno. Da li mogu da se prijave i oni koji su ranije bili dobrovoljni davaoci? Da, dovoljno je samo da ponesu svoju knjižicu ili potvrdu da su dali krv i mogu da dođu na testiranje. Hvala vama na razgovoru, ali sa nama, s obzirom na to da se nalazimo u Institutu za transfuziju krvi, je Gordana Tuljeskova. Gordana, dobro jutro. Dobro jutro. Pitanje je za vas, kakva je trenutna situacija sa rezervama? Uobičajeno je za ovaj period u godini, možda nešto stabilnije nego ranijih nedelja, kada smo se češće obraćali medijima. U ovom trenutku svi pacijenti su zbrinuti, svi programi su zadovoljeni i u Beogradu. Koje krvne grupe nedostaju? U ovom trenutku smanjene su rezerve RH negativnih krvnih grupa, ali se poziv odnosi na sve naše građane, zdrave, punoletne, koji mogu da dođu u neku od naših ekipa, koje su svakodnevno na terenu ili ovde u institut svakog dana od 7 do 19 časa. Nadamo se da će odziv biti dobar, što se tiče i nedelja, ovo je dobar poziv za sve, je li tako? Tako je, to je tradicionalna akcija koja se već odigrala, ja mislim, u 2006. godine. Odziv je uvek bio jako dobar i to je jedna od akcija koja predstavlja pozitivan primer i poziv, odnosno podsećanje građanima da svi možemo da budemo davaoci krvi, odnosno da smo svi potencijalni primaoci, a da davaoci krvi ne mogu baš da budu svi. Davanje krvi je privilegija zdravih ljudi, u ovom slučaju to će biti prilika da pokažu da su i dobri i pametni. U svakom slučaju, RH negativni davaoci, odnosno davaoci krvi koji imaju RH negativnu krvnu grupu, su u ovom trenutku potrebniji nego ovi drugi, ali svi su dobrodošli. Hvala vam na razgovoru i na informacijama. Evo toliko za ovo javljenje. Ukoliko želite, proverite svoj IQ. U nedelju u 12 časova, Mašinski fakultet. Studio. Hvala Tanja i tebi, tvojim sagovornicima.